Imam bradu kao grof Lev Nikolajević Tolstoj. To se u stvari jutro po sebi peni i razapinje dugu. Ja sam priznao jednoj ženi da je život nešto prosto u meni, a nije baš tako prosto. Ja sam mislio da ću ići pravo dok se ne pretvorim u lenjir, a našli su me u krugu. Našli su me posle lutanja srozanog od vriska do šaputanja. Ovo nije ispovest. Ovo je gore nego molitva. 1000 puta od jutros kao nekad te volim. 1000 puta od jutros ponovo ti se vraćam. 1000 puta ponovo se plašim za tebe izgubljenu u vrtlogu geografskih karata. Za tebe podeljeno kao plakat ko zna kakvim ljudima. Da li sam još uvek ona mera po kojoj znaš ko te boli i koliko su pred tobom svi drugi bili goli, ona mera po kojoj znaš ko te otima i ko te plaća? Da li sam još uvek među svim tvojim životima onaj komadić najplavijeg oblaka u grudima i najkrvavijeg sađa? Dalje, ne bih imao ništa više da ti javim. Pijana od hladnoće subotnja noć svalja. Satovi su već odavno po večeri odsvirali. Dalje, zaista ne bih imao ništa više da ti javim. Jedino možda to da si ostala najlepša medalja iz najlepšeg rata u kome su mi srce amputirali. Gospođice, ja nisam za tobom bio onako obično gimnazijski zanesen. U meni je sve do tabana minirano. Inače zapamtio sam. Ljubav je najgolubija samo onim kricima koji se poklone prvima. Dozvoli da se zato zbog nečeg u sebi nasmešim u ovu jesen, pomalo krišom kroz suze, pomalo demodirano. Ja, tvoj najnežniji pastor među pesnicima, ja, tvoj najsuroviji pesnik među pastovima.